čuli smo za tebe i za tvoje muke i evo, rešli smo da ti pomognemo. To je mala pomoć, ali nadam se da će ti pomoći tebi i tvojoj porodici. Hvala ti na onome što si uradio, na hrabrosti i način koju si pokazao. Žalostno je što današnja vlast tome ne pridaje važnosti, ne samo za tebe, nego za mnoge koji su nastradali, koji su ranjeni, koji su vojni invalidi, koji ne dobijaju pomoć. Dosta stvari ima što treba da se popravi. Bez ljudi živih, bez medija to nije moguće. Zato ja ovako glasno i jasno govorim, dok mi igraju noge od bolova, da prenesem poruku koja je vrlo važna, da u ovoj našoj Srbiji, koliko uvažavamo naše ratnike, toliko će Srbija opstati u teškim vremenima. Wehrmacht je počinio zločine za vreme Drugog svjetskog rata. Nikada posleratna Nemačka nije dozvolila da zakasni bilo koje novčano primanje pripadnicima nacističke vojske. Sve sam rekao sa tim podatkom. I sada vidimo Nemačku koja je jaka. Oni se nisu odrekli svojih ratnika, znači nisu ih slali u strane države da leže zatvore, a mi smo sve to dozvolili. Slava Srbiji, živeo naš narod. Hvala vam puno.